Sebastian Mahmut, rodom Skopje, Makedonija, ali živim u Briselu već 20 godina. Godina? 49 godina. Pa ko bi rekao da imate te godine? Pa ne znam, eto, moj tata me pravio mladog lika. Jel se osjećate kao da imate skoro 50 godina? Ne. Šta je to što vas izdvaja od drugih 50-godišnjaka? Pa ne znam, ali ja se osjećam... Stvarno, ono, pun pogodak, nikad nisam pušio, pio, mada imam takav posao što to se radi, ali ja, eto... Pa kako nikad niste odoleli ono u kafani, bar malo da cugnete? Ne. Ja volim tako mi je lepo i to je to. A što vam znači ta tetovaža na... Skorpija. Pa volim tetovažu, eto. Jeste Škorpija u horoskopu? Jes. A šta imate tu ispisano na ruci? Melisa. Šta još? To je moja čerka. Ovo znaš da ne... Dobro. Eto, to je to. A ovde, pa nemo, kako to je to? Pa ja vidim nekoliko tetovaža. Istina i ponos. Šta to znači? Pa istina i ponos, nije francuski, valjda da to je naš jezik. A zašto ste baš to istetovirali? Pa eto, volim tetovaže, generalno volim tetovaže. Koliko imate tetovaža sve ukupno? 5-6. Kakvi su komentari u Briselu na vaše pojavljivanje u Nikad nije kasno? Pa normalno pozitivno. Dobro, pozitivno, to je to. A gde radite? Svuda. A primijetila sam, evo, ovo vam je bio već treći nastup, da svaki put skidate Šabanove pokrete. Bravo, od ovo poštujem stvarno. Pa šta znam, volim tog čoveka, mislim i kao čovek, a da ne pričam za pevanje. Voleo sam, ma patio sam, ni za jednom, ko za tobom. Šta ću kući, kad je prazna? Šta ću sam za sobom?